Žao mi je što čovjek nije tu, a radi se o Zvezdanu Terziću, koji me javno prozvao preko novina i koji je rekao da Tole Karadžić, Nenad Bjeković i Žarko Zečević ne mogu nikako da budu kandidati za predsjednika Fudbalskog saveza Srbije. Mislim da je bolje rekao, niko iz Partizana ne može da bude kandidat za predsjednika Fudbalskog saveza Srbije. Ovo što smo sad čuli iz usta gospodina Zečevića, to vam je Partizan. Sram vas bilo da na ovaj način spominjete gospodina Zvezdana Terzića. A u ovoj Srbiji, ljudi, samo postoji crveno-bela i crveno-bela boja. 95% sportskih ljudi u ovoj Srbiji navija ili za Zvezdu ili za Partizan. Kandidat ne treba da bude obojen niti crveno-belom, a niti crno-belom bojom na taj način na koji je to gospodin Bjeković. A onda i da odgovorim Zvezdanu Terziću. Znači, kad je trebao da postane predsednik Fudbalskog saveza Srbije, nije izlazio iz moje i Nenadove kancelarije. On je došao iz fudbalskog kluba OFK Beograd. Obišao je celu Srbiju. Bio je i u fudbalskom klubu Partizan, bio je u fudbalskom klubu Crvena zvezda, bio je u svim klubovima Srbije, razgovarao je s ljudima. I lepo sam vam rekao da antagonizam između Zvezde i Partizana ne vodi, vodi nas u ćor sokak. Videli ste neke od detalja sa jučerašnje sednice Fudbalskog saveza Srbije na kojoj je trebalo da bude izabran predsednik FSS, ali to se nije dogodilo. Nakon prvog dana i nepojavljivanja dovoljnog broja delegata, u ponedelje sednica je nastavljena u utorak, a Nenad Bjeković, koji je već bio viđen za predsednika Fudbalskog saveza Srbije, povukao je svoju kandidaturu. Šta se to događa u savezu? Ko odlučuje o rukovodstvu i da li klubovi, konkretno Crvena zvezda i Partizan, imaju toliku moć da oni odlučuju ko će ili u ovom slučaju ko neće biti predsednik Fudbalskog saveza Srbije? Da li ćemo nakon svega što se dogodilo u ova dva dana morati da strepimo zbog kazni FIFA i UEFA pred Mundijal? Sve to ovoga jutra pitamo Mirka Poledicu, predsednika sindikata profesionalnih fudbalera Nezavisnost, koji se uživo uključuje u naš program. Moj sagovornik u studiju je kolega novinar Igor Miklja. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Pa gospodine Poledice, da krenemo od vas. Kako komentarišete sve ono što se dešavalo u posljednje dva dana? Prvog dana je došlo 22 delegata, sutradan 72. Činilo se da je Bjeković izvesno rešenje i onda obrt. Jutro vama i vašim gledalcima. Definitivno, kada pričamo o skupštinskom sazivu, 31. oktobra je trebala da se desi ta izborna procedura, međutim, mislim da su gledalci u velikoj meri bili loše informisani na način da niko nije pričao o tome da su ti izbori potpuno nelegitimni i nezakoniti, uzimajući obzir da je sama izborna procedura bila usmerena samo na jednog čoveka, na Nenada Bjekovića, da praktično niko osim gospodina Bjekovića nije bio u mogućnosti da podnese kandidaturu zbog toga što mandati delegatima nisu verifikovani, a poslednji dan za podnošenje kandidature bio 16. oktobar, 17. oktobra Odbor za sprovođenje izbora je doneo odluku o verifikaciji identiteta mandata, a inače po statutu verifikaciju mandata može samo da izvrši skupština. U tom delu mislim da je u velikoj meri po nekom mom ličnom ubeđenju i intervju koji je dao Nemanja Vidić, ako se sećate, to je bilo pre neke tri nedelje, da je imao želju da uđe u izbornu proceduru, da je imao dobru volju da pomogne fudbalu, da je zapravo skrenuo pažnju na sve ove stvari kojima ja sada sa vama razgovaram. Imalo je donekle utica, uzimajući obzir da se radi o jednom čoveku koji glasi čuje daleko, ne samo u Srbiji, nego i van Srbije, da se radi o jednom čoveku koji ima izuzetan autoritativan stav i poštovanje, ne samo kao bivši fudbaler, već kao jedna ličnost, intelektualac, čovjek koji je shvatio kod posljedice karijere, ako želi da radi u fudbalu, mora da radi na sebi, da se školuje, što i on čini sve ove godine. Tako da, sa jedne strane mogu reći da sam iznenađen sa onim što sam video prvog dana, drugog dana videli ste da su se svi pojavili, pokušao sam negdje iz ugla delegata da obratim pažnju na sva dešavanja. Ono što sam ja primetio drugog dana skupštinskog saziva je to da praktično ni jedan delegat koji je bio prisutan nije imao apsolutno nikakav skupštinski materijal kod sebe, čak i dnevni red. Ja sam to shvatio kao jednu vojsku koja je došla samo da odradi posao za koji su poslati da odrade, da podignu ruke.
Ja kao delegat sam želeo da učestvujem u javnoj raspravi, želeo sam da skrenem pažnju na neke probleme koje imamo, međutim, prilikom izlaska za govornicu bio sam izvređen od jednog delegata koji po mojoj proceni ima recimo nekih 80 godina, ne znam zašto tu radio ja, tako inače lično i ne poznajem. Na kraju same skupštinske sednice nije mi čak ni omogućen da se obratim delegatima. Zapravo shvatio sam da je to samo jedna vojska koja dođe, podigne ruku i ode kući. Nema rasta, nema to nikakve demokratije. A kada kažete vojska, vojska u čije ime? Pa, pretpostavljam u ime onih koji stoje iz ovih izbora, ali da budemo iskreni, većina ljudi... A ko stoji iz izbora? U jednom trenutku ste rekli, upozorili da su ovi izbori farse i rekli da se priprema teren za kokezine ljude. Upravo tako. Inače, u samoj pripremi, mojoj pripremi učešća u Skupštini, došao sam do jednog podatka koji me potpuno zbunio, a to je da je Slaviša Kokeza podneo ostavku u martu 2021. godine, a da zapravo izvršni odbor nikada njegovu ostavku nije formalno konstatovao. Ne postoji odluka zbog toga što sve odluke koje se donose u okviru Saveza, one se objavljuju u službenom listu. Dakle, ne postoji odluka da je konstatovana ostavka Slaviše Kokeze, pa samim tim mi praktično na današnji dan imamo Slavišu Kokezu i dalje kao predsjednika ostavka. Dakle, to je jedna frapantna stvar. A što se tiče samih delegata, vidite, moramo biti iskreni i reći da veliki broj delegata koji su se pojavili u okviru Saveza, ja da budem iskren, većinu ih i ne poznajem lično, to su ljudi koji dolaze iz sveta politike. Dakle, mnogi nisu poznati javnosti zbog toga što dolaze iz sveta politike sa lokalnog nivoa. Dakle, ima tu i naravno ima bivših ministara, tu ima ljudi koji su poznati široj javnosti. Dakle, ako pogledamo sve što se dešavalo prethodnih dana, pogledamo tu opstrukciju koja se desila prvog dana, dakle, nedolazak ljudi je isključivo bio, to su ljudi koji su povezani sa određenim političkim partijima. Tako da ja nemam apsolutno nikakvu sumnju da je politika umešala prste i da je ona zapravo odgovorna za sve ovo što se dešava. Da, hvala za sada. Igore, kako vi vidite sve ovo što se dešava? Poslije dva dana čuli smo predsednika Crvene zvezde, kaže čelni čovek FSS ne treba da bude obojen ni crno-belo, ni crveno-belo, a čini se da je svaki put tako. Pa evo, ja prvo da se osvrnem na ovo što je gospodin Poledica rekao. Ja sam ne bi ulazio u te proceduralne detalje koji nisu dovoljno poznati, a i da javno suviše ne zamaramo time. Već šta je suština ovoga što se desilo i kako ja to vidim, bez mnogo nekih insajderskih informacija, a neke sam i čuo. Jako je neobična situacija. Znači, ne zavisno sad od Zvezde i Partizana. Jer ste vi do pre bukvalno dan pred održavanje ove sednice, kao što je naglasio Poledica, imali jednog kandidata i svi su govorili kako su ovo najmirniji izbori, kako nema nikakve alternative, kako će samo rutinski Nenad Bjeković biti izabran, bez obzira što je Zvezda u posljednjih nedelju dana napravila ovako dosta veliku buku protiveći se tom izboru, ali što se tiče te procedure, sve je delovalo savršeno i mirno. Ali ono što je najveći apsurd, sad ja ne ulazim da li su ti mandati verifikovani, da li su oni mogli da uopšte dolaze, glasaju i tako dalje. Glasa se po regionima, znači imate delegate iz Istočne Srbije, iz Zapadne Srbije i da dalje vas ne zamaram. Istočna Srbija je predložila Nenada Bjekovića, delegate Istočne Srbije. Dešava se, ono što sigurno znam, da ljudi kreću u Beograd i da se zaustavljaju na nekoj pumpi na putu ka Beogradu na dan izbora, i ne dolaze na sednicu. Znači, sami ljudi koji su predložili Nenada Bjekovića ne dolaze na sednicu, što je apsurd sam po sebi. Da glasaju za svog kandidata. To je ono što pričamo. Ko je zaustavio dolazak delegata u Pazovu? Da li tu snagu ima Zvezda? Da li tu ima snagu Partizan? Da li postoje neke druge snage? To je sad na nivou špekulacija, ali je potpuni nonsens da oni koji su predložili svog kandidata za predsjednika ne dođu na sednicu da glasaju za njega. Znači, to je i pogotovo što pričamo o Istočnoj Srbiji, što je region koji podržava Piksija, on je iz Niša. Znači, imamo više tu nekih veza i sad, evo, ja ostavljam gledalcima da zaključe da li je to normalno. Da. Ono što je takođe... Ne ulazim sad da li treba izabrati Bjeković ili ne treba, ali govorimo samo o tom jednom nonsensu. Kako komentarišete ono što je Bjeković rekao? Dakle, on kaže, bilo mi je zadovoljstvo da proteklom periodu obavljam dužnosti, jer je on u stvari pa praktično bio vršilac dužnosti predsjednika Fudbalskog saveta. On je dalje vršilac dužnosti. Da. Posebno je ponosan na saradnju sa selektorom Stojkom
Živkovićem. Reklo bi se u reprezentativnom fudbalu nikada Srbiji nije išlo bolje. Dakle, dobili smo zaista, mislim da i oni onako najoštri nemaju reči zamerke i samo, dakle, kaže, želim da obavestim javnost i da donesem odluku da odustajem od kandidature. Otkud ova nelogičnost sada? Dakle, imamo ovu jednu nelogičnost da su ovi se zaustavili na pumpi. Mi imamo stvarno neverovatan smisao da upropastimo dobre stvari. Kad god je ta reprezentacija, da li je to bilo za vreme Jugoslavije ili sada kada smo samostalni kao posebna država, bilo koji odlazak na svetsko prvenstvo je bukvalno mesec, dva pred odlazak na to prvenstvo narušen raznoraznim glupostima. Da li je to bilo neke rasprave u timu, ko će nositi koje kopačke, koje firme, do ovog mnogo zbiljnijeg sada razloga. Znači imamo jednu stvarno uspešnu ekipu, uspešne kvalifikacije i nekih mesec dana pred odlazak na prvenstvo dešava se jedan ozbiljan zemljotres. Mnogo ozbiljniji nego što ljudi možda koji mi nije ni bitno. Šta znači izbori u nekom fudbalskom savezu, reprezentaciji, igra fudbal? Pa, znači mnogo. Zato što možda ću ja reći nešto što je malo i radikalno. Ovo je disciplinovanje Pixija. Možda zvuči ovako grubo. S tim što mislim da je Pixi negde, ja i Dragan Stojković, da ga ne oslovljavam nadimkom, malo preuzeo više ingerencija nego što bi bilo normalno za jednog selektora. Znači da budem u krajnjem smislu i tu pošten prema svim akterima tog nekog sukoba. A je li razumljivo s obzirom... Da ne znamo ko vuče konce ili možemo pretpostavimo. Je li razumljivo s obzirom na, hajde uslovno da kažemo, bezlašće ili nesređenu situaciju u Fudbalskom savezu? Pa, postoje jedan haos u tom Fudbalskom savezu iz milijenog razloga pre nego što je Pixi došao i gde su mnogi ljudi rekli da je naš fudbal zbog milijon stvari koji su i nameštanje utakmica i svega i svačega. Ja sam bio šokiran juče da čak Joca Šurbatović u svom govoru rekao kako evo sad sve je idealno, kako idemo na svetsko prvenstvo, sve je to tačno, igramo divan fudbal, kvalifikovali smo se za Ligu nacija i da evo više ljudi iz UEFA ne zovu, jer je prošle godine ili kad reče o proteklom periodu bilo 91 nameštena utakmica, od kojih je čak rekao pet timova se zna koji su to radili. Pa čekaj, pa vi ste bili u tom savezu, pričate o kriminalu. Znači, šta ste radili u tom periodu? Ajde da ne ulazim u taj deo. Nije mi jasno što je to spomenuto uopšte kao adut. Kao imali smo nameštenu utakmicu, nema veze, sad je sve okej. Znači, šta hoću da kažem? Dolazi Pixi, reprezentacija odjednom kreće da igra, stvarno deluje kao neka renesansa i na tom talasu on deluje kako mi volimo da pravimo kult od svega i svačega kao neko ko spašava naš fudbal. A naš fudbal ne treba spašava ni Pixi, ni Žika, ni Pera, ni Zeka, ni Zvezda, ni Partizan, nego sistem. Sistem treba spašava fudbal i sad imamo situaciju gde je očigledno da Pixi hoće da izabere i predsednika i generalnog sekretara. A ko ga disciplinuje? Ko njega disciplinuje? E sad imamo situaciju gde neko, u redu je čak da sistem reaguje, koji treba kaže, ok, selektor ne treba time se bavi. Svaka čast za misiju. Znači, ne želim uopšte da ga obezvredim. Naprotiv, on je doneo nešto što niko nije očekivao. Ali njemu bi bilo lakše da se bavi onim što je prevashodno njegov posao, to je da vodi reprezentaciju i da se brine o tome, jer će se i sam raspršiti na milion stvari koje su njemu ubile energiju. Ja neću sada nagađam, ali znate kako i ti igrači, zašto kažem posljedici, igrači gledaju šta se dešava. Znači nisu oni imuni na Pixi za njih autoritet, neko ko kad se pojavi na terenu je njegova komanda je apsolutna takva kako niko nikada nije imao ko je bio selektor, zbog njegove igračke prošlosti, zbog njegovog karaktera, stava. Sad imamo situaciju gde nešto što je ta njegova ekipa pripremala je palo u vodu na jedan, aj neću da kažem ponižavajući način, ali skoro da mogu tako da kažem, jer mislim nije u redu da... Kome je to bila poruka? Znači, ko je tog dana čekao delegate? Čekao ih je Dragan Stojković, Pixi, Nenad Bjeković i ekipa koja treba bude izabrana. Znači, ja ne kažem ni da je dobar Bjeković i da je loš. Znači, neću da ulazim u te stvari, ali mislim da ovo nije dobro što se desilo pred svetsko prvenstvo. Neću sada da nešto slutim na neke loše rezultate, ali jednostavno potpuno je sumanuto da u ovom trenutku se tako nešto desi.
Mirko, šta vi mislite? Šta će uslediti? I kako gledate na ovo Igorovo tumačenje, dakle, da je to disciplinovanje Piksija i koliko ovaj zemljotres zaista može da bude poguban u Kataru i koliko može da bude opasan u smislu nekih posledica od strane FIFA, UEFA? Slažem se sa Igorom u potpunosti. Što se tiče posledica o kojima se pričalo, one nisu više na dnevnom redu. Dakle, prvog dana kada se desila ta skupština koja ne imala kvorum, poslata je poruka u skladu sa ovlašćenjima FIFA i UEFA. Oni su vrlo specifična organizacija, oni se strogo isključivo drže svojih pravnih procedura. Dakle, oni su poslali poruku ukoliko se ne održi skupština, da će oni najvjerovatnije uvesti privremene mere, što njima između ostalog jedino i stoji na raspolaganju. Što se tiče same reprezentacije, ja sam siguran da neće to imati apsolutno nikakvog uticaja na igrače, uzimajući obzir da nama reprezentaciju čine igrači koji praktično i ne žive u Srbiji. Dakle, svi igrači koji su starteri, koji uglavnom čine srce reprezentacije, uz možda samo nekoliko igrača iz naše lige koji uglavnom sede na klupi, ne žive u Srbiji, oni se nisu formirali kao igrači u Srbiji, oni su samo u Srbiji pokazali svoj potencijal i talenat, a formirali su se kao igrači u nekim drugim sistemima kojima vladaju neke druge vrednosti. Dakle, ja sam siguran i poznavajući dosta njih i lično, da oni odlaze u Katar da igraju za svoju državu, da apsolutno ih ne interesuje šta se dešava na nivou izbora u Fudbalskom savezu Srbije i siguran sam da će svako od njih pojedinačno dati svoj maksimum. Sada radi se o jednom specifičnom takmičenju turnirskom gde jedan loš dan može da vas vrati kući ili definitivno morate imati malo sportske sreće da biste mogli da napravite neki ozbiljni rezultat, ali definitivno sam siguran da će svako od njih kao pojedinac dati maksimum. A što se tiče samih izbora i onoga što se juče desilo, mi nismo dobili informacije kada će ta izborna skupština da bude na dnevnom redu. Špekuliše su javnosti da će to biti januar, neko kaže da će to biti mart. Mislim da generalno u ovom trenutku to nije ni toliko važno. Imamo jedan veoma važan turnir u jednoj dobroj atmosferi da ga dočekamo, da prvo da napravimo što bolji rezultat. Zaista slažem se sa Igorom da reprezentacija nikada nije izgledala ovako dobro kao što izgleda sada. Iako moram da podsjetim javnost, mi vrlo brzo zaboravljamo da smo mi 2010. godine imali vrlo sličnu situaciju, da je Radomir Antić napravio fantastične rezultate. Moram također da podsjetim da je gospodin Slavoljub Muslin preuzeo reprezentaciju u trenutku kada je niko nije želeo 2016. godine i da nas je odveo na svetsko prvenstvo u Rusiju. Sjećate se dobro šta se nakon toga sve izdešavalo. Dakle, Piks je samo nastavio taj kontinuitet. Mi praktično od poslednjih 5 svetskih prvenstva mi nastupamo na 4. Imamo jako dobre rezultate kroz taj kvalifikativni ciklus i jedino nam ostaje da se nadamo da će sve proteći u najboljem miru, a da izbore dočekamo u nekim normalnim okolnostima. Ono što sam juče video zaista, to je ispod svakog nivoa pristojnosti, kršenje dnevnog reda, obraćanja koje apsolutno nisu u sportskom duhu, to je nešto zaista što meni ne prija. Da, to je ono što smo svi taj utisak stekli. Hvala Mirko. I samo Igor za kraj, zašto je uvek pitanje čiji je čovek na čelu Fudbalskog saveza Srbije? Šta nam je pokazala istorija? Jer zaista kada je Zvezdin, onda Zvezda ima neke prednosti, neke povoljnosti i obratno? Pa, ako gledamo tom klubskom, da, naravno. A šta dobije klub? Pa, dobija tako što taj predsednik ipak kontroliše raznorazne organe koji tu postoje i naravno da su i upućeni ka njemu od sistema takmičenja, sudija i tako dalje, tako da definitivno može da ima utice, da li ga koristi, to je pitanje, ali i da ga ne koristi, takva je atmosfera, upravo što smo videli između Zvezde i Partizana, da će uvek reći da je to slučaj i da jeste i da nije. Da, hvala mnogo što ste ovoga jutra bili moji sagovornici i što ste nam pojasnili šta je to što se posljednja dva dana dešava u Fudbalskom savezu Srbije.